I još jedan veliki pozdrav iz 3D instituta, sa vama je doktorant arhitekture i arhitekta Poturek Semir, doktorant na Istanbulskoj akademiji lepih umetnosti Marsinan, prethodno master završen u Varšavi na Politehnici, u Beogradu osnovne studije, sa već 10 godina iskustva kroz razne projekte i različite projekte. Ovaj put hteo bih da pričam o projektu koji sam skoro radio, tiče se dizajna mosta. U pitanju je reka Jošanica, koja prolazi kroz Novi Pazar i dobio sam zadatak da kao jednostavno pristupio mi je čovek koji ima želju da napravi most i moj predlog i inače, u stvari, sad sve zavisi od projekta do projekta, ali kad je u pitanju ovako nešto specifično, ja sam dao predlog i moja ponuda je bila da se prvo radi na samom idejnom rešenju, to je da se malo ispitaju mogućnosti, različite neke opcije koje mogu da se odrade na tom delu, na tom potezu i da se na osnovu posle tog kao idejnog rešenja u stvari dalje uradi neki konačan projekat, što znači da ova rešenja mogu biti kombinovana ili izmenjena ili na kraju krajeva neko može da zna šta neće da uradi, može da traži novo idejno rešenje. Šta više, imao sam nekoliko puta situaciju gde su došli investitori, tražili projekat zgrade i otvoreno rekli, što ja podržavam apsolutno, otvoreno rekli da još na nekoliko mesta su dali zahtev za idejnim rešenjem i da će oni na kraju da biraju ili da spoje ili da, mislim sad šta će oni s tim da rade nije ni bitno, ali jednostavno poruči se samo idejno rešenje da bi se ispitale mogućnosti. Šta je sad bitno kod dizajna mosta? Ja sam projekat radio u Arhicadu i zajedno u Twinmotionu. Ovo je bio kao katalog od 20 stranica kao proizvod, da kažem, konačno to idejno rešenje. I sad, recimo, šta sam izveo ovde, sam napravio 0.3D, dobro, ako bi ukazio 0.3D, to je osnova, pardon, ovo je most. Šta je sad problem kod dizajna generalno u ovom potezu, to jest generalno u Novom Pazaru imaju dva korita reke Raške i Jošanice koja su premošćena na popriličan broj, ali nedovoljan broj mesta i recimo prethodno mostovi koji su rađeni, uglavnom svi su i pešački i bilo koji su ravni. Međutim, novi mostovi, recimo ovo je sad jedan novi most koji je urađen u Novom Pazaru i vidite da se pravi taj luk, da kažem, koji u stvari razlog zbog ovog luka jeste što ne sme, kao po pravilu, ne sme da unutar korita postoji nijedan konstruktivni element, to je ne sme da se spusti recimo stub, da kažem ovde da nosi, da pridržava ovu konstrukciju, već cijela konstrukcija mora da je da kažem da je korito slobodno jer dešavaju se poplave i onda ne sme da ima ništa što bi zadržavalo, da kažem, grane ili smeće ili ne znam sad šta sve tu može da se nađe i onda dolazi do izlivanja reke, tako da taj luk je počeo da se pojavljuje u zadnje vreme, znači svaki most koji rade u Pazaru, on se radi lučno i generalno vrlo su neprijatni za prolazak. Ja dalje ne razumem to, šta više, mislim, ako već treba da se dobije prostora, može da se iskopa malo ovo korite ispod mosta, jel? Jer imam iskustvo prelaska ovih mostova i biciklom i peške i kolima i autobusom i bukvalno bilo kojim sredstvom da prelazite, vrlo je neprijatno. Pogotovo, ovde je bio zadatak da se napravi pešački most. Pa je moj negde ideja bila od starta da taj pešački most bude kao neko mesto gde isto da bude most, ali da bude prostor gde može da se provede vreme i da se jednostavno uživa u pogledu reke. Recimo, to je situacija kada se reka poplavi,
a ovo je, ja mislim, baš kej reke Jošanice, da, i taj most, recimo, koji bi išao s jedne na drugu stranu, jednostavno negde ideja da može da se provede vreme i da se ima pogled na reku, s tim što ovo ono belo, mislim, generalno zagađenost, to je već tema za sebe, ali malo je, bukvalno je transfer blama dok pokazujemo ove slike koliko su prljave reke kod nas, ali u suštini to je to, znači odavde sa ove tačke na ovu treba da se obezbedi pešački prelazi. Sada kad bi se to radilo lučno, mislim, to je neka već izazov, da kažem, i za ljude, ljude sa invaliditetom i za majke sa kolicima i da kažem, taj luk u suštini kad postoji onda na neki način dosta se gubi funkcija. Mislim, ne može ako stavite loptu, ona ode na levu ili na desnu stranu. Tako da ja sam insistirao da i od starta da to bude ravan ovaj most, što je značilo malo drugačije kao pristupanje konstrukciji. I sad ću da vam pokažem nekoliko varijanti konstruktivnih koji sam ja kao smislio tu. Recimo, ovo je bilo prva ta varijanta, gde vidite da su glavni ovi noseći stubovi kod mosta unutar ovog zida keja. Isto sa druge strane. To bi bili neki ozbiljniji stubovi betonski koji preko ovih sad, ovde sam i ja zamislio isto kao betonske grede, ovo sve može da bude od betona i da one imaju ulogu kao da vuku središnji deo mosta, da ga vuku ka sebi, to jest da mu ne daju da padne. I da se na taj način nadomesti to što ne možemo da imamo elemente konstruktivne unutar keja. U pitanju je raspon koji oko 16 metara, znači to nije mnogo, ali nije ni malo, da se premosti u jednom dahu. I šta je ovde isto poenta, što je sredina ovde slobodna da bi omogućio pogled. Sve vreme negde sam vodio računa da se u što manjoj meri naruši pogled koji se pruža sa mosta prema toku reke. To je bilo prvo rešenje i taj neki način vešanja, da kažem, princip vešanja. Kod drugog isto imamo vešanje, samo što ovaj put, da kažem, ovde sam se malo poigrao da formiram nekoliko staza koje se mogu desiti kroz kretanje kroz most i opet u pitanju vešanje, samo ovaj put sa 6 stubova. Naravno, ovo su sad sve konceptualna rešenja, tek sam poslednje rešenje malo do kraja rešio sa ogradom i to. Ovde sam samo ispitivao u početku mogućnosti i negde predstavio različite neke varijante i opet vidite taj slobodni prostor koji je rezervisan za pogled. Broj 3, 2, 3. Ovo je još jedan korak napred u smislu formiranja mosta koji treba da služi za boravak ljudi na njemu. To je da nije samo za prolazak, nego negde se nadovezuje na tu neku kulturu mostova iz prošlosti gde most nije samo most, već recimo, evo, mostovi negde služe i da se formiraju neki kao stambeni objekti u okviru, pored tog prolaza. Mislim, most generalno je uvek zašto zahteva jedno dubinsko, da kažem, bavljenje temom mosta, jer je u pitanju ovaj pogled od ozgo ovog mosta koji ima sa obe strane objekte, jer to je jedna tema inspiracija koja je hiljadama godina postoji i gde su se ljudi izražavali na različite načine i ako dođe čovek u priliku, mislim, nisam siguran koliko će ovaj most i blizu da se uopšte ide ka nekoj daljoj razredi i izradi, ali u suštini hoću da kažem da
bez obzira tema kao tema je vrlo inspirativna. Tako da sam ja sad malo opet se zadržao nisam planirao objekte, jer opet to je mali raspon za neku sad ozbiljniju strukturu. Mislim, može, ali opet traži se most, vjerojatno ako biste imali neko naručivanje od strane investitora da smestite neki lighthouse na sredini ili neku prodavnicu ili kiosk ili ne znam, moglo bi, ali o tom potom. Uglavnom, ja se držao mosta i eventualno sad ovde formom, to kružnom formom i mogućnošću da birate put i tim nekim pojasom gde može da se sedne i ta otvorenost reke koju možete da posmatrate, možda čak ovde, evo, ako bi ovamo ovaj kraj pustio, bilo bi još bolje, mislim, jer mogli biste da sednete i da gledate, reku prema ovom krugu, unutar kruga kako prolazi. Mislim, generalno, arhitektura i dizajn u prostoru jeste u formiranju različitih doživljaja i iskustava i u negde dok radite treba da razmišljate, da bukvalno zamišljate sebe kako prolazite ovim mostom ili kako sedite na ovom mostu ili kako ste u kafiću preko puta i gledate na ovaj most. Ili ste neko ko živi ovde u ovoj kući i smeta vam tu galama, mislim, pa i oko objekta, a i sam prolazak i boravak na objektu, tome što dizajnirate jednostavno treba da bude što bogatije u smislu doživljaja i mogućnosti, recimo ovde da taj zvuk vode, da jednostavno sednete i slušate, da budete izloženi tom zvuku, da niste daleko od tog zvuka ili da samo prolazite ili ste u prolazu, nego jednostavno ste na neki način, recimo ovde dok sedite, povezani sa tom vodom i dok razgovarate ili pijete kafu ili jedete kiflu, taj zvuk vode je opet nešto što čini naše prisustvo u prostoru bogatijim. Dalje, da ovde recimo umjesto koncentracije na pogled, ovde je fokus na taj neki novi prostor, neki novi mini amfiteatar nad rekom. Kod ovog ovde primjera opet imamo vešanje, s tim što sam ove stubove malo iskrivio, isprobao malo taj drugačiju tu neku formu stubova, koji mislim da u ovom položaju zakrivljenom su statički dosta povoljniji, ako se izračuna dobro ugao i to. Bukvalno, sad negde ideja ovog videa jeste bila da malo se negde razgovara o načinima prenošenja sile, to jest kako u stvari osmišljavati ovako nešto, ovakvu strukturu, i negde moj način da vam možda objasnim jeste da zamislite ova 4 stuba kao neka 4 čoveka koje istovremeno kablovima drže jednu petu veliku neku osobu i bukvalno na taj način možete da posmatrate te arhitektonske elemente, jer šta se ovde dešava u stvari? Ovaj ovde središnji deo teži da padne i u svakom trenutku umjesto da padne, ovi kanapi redom ga pridržavaju da ne padne i to se dešava u svakoj sekundi, bukvalno 50, 100, 200 godina koliko most ili objekat traje. Tako da negde nadam se da ću da uspijem da vam vizualno predstavim šta se dešava što se tiče same strukture, to jest konstrukcije. To jest, ja nisam kao arhitekte, nismo u tolikoj meri obavezni da znamo sad dimenzije tačno ovih elemenata, ali šema je bitna, a šemu možemo da poznajemo i naše prostor za igru jeste ta šema elemenata koji su povezani, gde postoji hijerarhija u smislu da glavni noseći elementi ovde su ovi stubovi, koji sledeći noseći element jeste sad može da bude kablo sajla, a može i betonska greda da se izbetonira ovako da bude noseća. Pa onda isto ovo ovde, ovo su treći element,
ove kao opet mogu da budu betonske grede, može i kablom da se veša. I ova razlika ovde u vešanju što sam napravio je istovremeno igra, a ja geometrijski, matematički, intuitivno znam da statički ovo može da bude poprilično povoljno ako se na ovaj način zaveša ova ploča mosta. Ovako da se desi ovaj unakrasni moment, nisi sigurno šta se tačno dobija, ali možda to je moje jedno veliko pitanje jeste uopšte razumijevanje sila i posmatranja konstrukcije i strukture i pravila konstrukcije. Ja imam iskustva sa gradilišta, nekih 6 meseci, hardcore iskustvo, po ceo dan, crneo sam bio skroz, baš je bilo, da kažem, naporno, ali recimo odatle vučem jedan osjećaj betona i negde, ne znam, uglavnom pitanje je odakle, gde je tačno taj intuitivni moment prepoznavanja, prenošenja sila, ali kroz praksu, kroz rad, kroz makete, recimo, i tako neke stvari, jednostavno se stiče polako osjećaj kako sile funkcionišu, jer to je, u pitanju su prirodni zakoni, jel da? I onda je samo stvar upoznavanja sa njima i približavanja s njima do te mere da oni postaju deo nas i da automatski možemo da, umjesto što sad ja gledam ovaj most, ja mogu da osetim te sile koje ovde, u ovom ovde, gde je glavna veza ovde, i onda tu je najveći napor, jer sve vreme ovaj stup teži da se prevrne, jer on ovom gredom ovde povlači središnji deo koji sve vreme teže da padne. Tako da sve vreme funkcioniše taj tu deo koji sve vreme, to jest sve vreme se ovde dešava taj jedan veliki moment da ovaj stup oduleva težini ovog centralnog dela koji teži da padne. I opet ovde vešanje sa tim, opet kao igranje sa prolazima i eventualno da ja sutra dan mogu da pređem ovuda ili ovuda i da mogu da izaberem u kojem ću pogledu da uživam ili uopšte da kažem da se napravi kao mogućnost, da se napravi izbor, da nije samo pravo, da nije samo tačka A, tačka B, već da imam mogućnost da u prostoru biram, da sebi organizujem ambijent, doživljaj, tako to. Opet vešanje, samo malo drugačija još varijanta gde ovi su stubovi sad vezani gore gredama i ovde se formira taj glavni, da kažem, glavni noseći moment zajedno sa ovom vezom u zidu keja. Ovde nisam uradio ni jednom primeru detalj šta se tu dešava u zidu keja, ali generalno svakom od rešenja negde otprilike pretpostavlja se da taj tu deo gde se nalaze stubovi ili radi kompletno betonski zid, sa temeljima koji će tu jer ove ovde tačke koje sve vreme pominjem kao neke glavne najnapregnutije tačke u celoj ovoj konstrukciji u stvari nadovezuju se na taj neki temelj koji mora da se formira ispod. Sad, da li će on biti za svaki stup posebno formiran, pa posle vezan gredom u zemlji, ili će se formirati od jednog zidnog platna koji će imati zajednički temelj. To je sad opet pitanje za statiku i dalje saradnju između arhitekta i statičara, ali mislim, hoću da kažem ko arhitektama nam je bitno da načelno to rešimo, da znamo da te sile prirodne kojima svima bavimo, čiji smo svi predmet, u stvari manje više mogu da funkcionišu. Sad, da li će ovo biti 40 širine ili 35, ili da li će biti ovdje bliže centru ili dalje centru, to su sad sve stvari koje se dalje u saradnji sa nekim razređuju, mada generalno ja kažem i za to napravim ponekad takvu ponudu da za recimo specifičan projekat kao što je ovaj most uradim ovako jednu katalog idejnih rešenja, jer posle bukvalno statičar može sam bez mene
da uzme most koji se sviđa investitoru i da ga prema tome izdimenzioniše i odradi projekat. Ono što je bitno u arhitekturi jeste samo osmišljavanje, samo dolaženje do te neke ideje, forme, objekta, oblika, kompozicije raznih tih elemenata u jednu harmoničnu strukturu koja komunicira adekvatno sa okolinom i koja na neki način u najgorem slučaju ne remeti onu trenutnu situaciju, a najbolje otvara nove mogućnosti, doživljaje, događaje i tako dalje. Već smo kod 8. varijante, vešanje, ali ovdje opet sad malo širi most, gde kao model su oni kao most u Skoplju, recimo, koji je onako širok i ta neka širina, ne znam, opet čak možda pitanje naših doživljaja, jer dosta je bitno da putujemo i da vidimo i da osetimo različite prostore, različite širine ulica, pa onda gde su sa različitim širinama ulica, različite visine zgrada pored, pa svaki od tih odnosa daje drugačiji doživljaj u prostoru, negde se osjećamo prijatnije, negde manje prijatno i tako dalje, ali to treba da primećujete kod sebe i da na neki način pamtite te svoje doživljaje i osjećaje i da na taj način u stvari polako stvarate bazu podataka u sebi koje se tiču tih osjećaja u prostoru i da kroz posle kao sam rad u stvari oblikujete doživljaje. Tako da je ovde ova širina u stvari daje jedan monumentalni osjećaj prelaska preko mosta. I ovo je sad samo sa dva stuba koja bi nosila most recimo do ovde, jer zašto do ovde? Naprimjer, ovde znam da je ploča se završava i vezana je za ovaj zid, tako da ovaj prvi deo nije toliko strašan koliko je u stvari strašna sredina, jer kad biste pustili most bez ikakvih stubova, on bi se jednostavno po sredini srušio, jer tu mu je najteže, tu najmanje ima veze sa ovim osloncima ovamo u zidu, tako da će tu prvo da padne i onda i šta je ovde fora, što je na ovaj način oslobođen pogled sa jedne i druge strane u dva različita dela. To je ta neka priča isto oko pogleda, da taj pravac jednostavno pri prolasku mosta da uhvatite, da kažem, pravac reke, da to bude taj neki upečatljiviji moment prelaska, da znate da ste prešli. Ovo sam se sad još više razradio taj sistem nošenja sa dve neke ozbiljnije grede koje bi visile, s koje bi pridržavale opet ploču od ozgo. Znači, umjesto onog klasičnog nošenja sa stubovima, prešao sam na ovu varijantu gde se formira luk, to je greda preko, onda sa tog luka se u stvari formira, znači, bukvalno mešavina, ono što sam vam prikazao, oni mostovi prvi, oni lučni u Pazaru koji se prave, znači isto se napravi se luk, ali je ploča ravna, i onda ploča visi sa ovog luka, mislim, i ako je već problem, oni kažu da kao ima dosta informacija da ne može da se pravi ravan most. Znači, to sad izvanično imam informaciju nakon ovog rešenja koje sam predao da tamo ti neki nadležni ljudi iz urbanizma, iz opštine, ne znam odakle, koja je to gledao, i oni kažu kao ne može ravan most, mora da ima luk. Ja kažem, a svaki most u Pazaru je ravan, ranije napravljen i kao problem je što ako je ravan most, onda se skuplja smeće i ne znam, kao mora da ima luk, ne skuplja smeće, nego kao pri poplavama može da dođe do zagušenja i onda taj luk treba da omogući da lakše prođe to granje ili šta već reka nosi. I iskreno,
u Pazaru, kažem, svi su mostovi ranije napravljeni ravni, jeste, možda je dolazilo do takvih incidenata, ali neko je to već preračunao i svi su ravni bez problema. Druga stvar, još što mi stvarno nije jasno, ako već ako je već problem, to može da se iskopa jedan deo zemlje ispod mosta, da se spusti, jel da taj deo keja, recimo, uzme se ovaj potez ovde oko mosta i on se, recimo, spusti, napravi se i rampa, jer ovde inače je omogućeno šetanje. I u mnogim delovima je spušten ovaj deo, recimo tu, i jednostavno možete to sve da spustite lepo i da omogućite masi to vode da se popuni i da prođe bez problema, jer generalno kej sam po sebi je, kad je projektovan, računat je za te 100-godišnje kiše i poplave, ono što se desilo da se ne bi desilo, ali uglavnom to su normalne stvari, pogotovo kod ovakvih projekata uvijek je to borba jedna žestoka dok ne dođete do nekog nivoa valjda, ali uglavnom ovde se već pojavljuju, dobro i u nekim drugim primjerima prije malo, ali te klupe su mi isto bitan moment sve vreme, s tim što mi se ovde nije sviđalo s tim na klupi. Ima taj tok, vidim, ali čim imaju ovde ove grede od ozgo, smetaju vidiku, nije to to. I tako je da kažem, proces razrade ideje dok nisam došao do ovog konačnog koji je kombinovao u suštini tu umesto dve glavne grede ima jedna glavna greda, jedan glavni betonski luk, sa kog se posle sajlama znači na sredini i ovde pri početku formira se hvata ploča mosta da nosi, plus recimo ovde ove rupe, ovde i ovde se napravio rupu, ja mislim. Jeste, one olakšavaju težinu mosta, tako da je to olakšava, kažem, težinu koju ovaj luk mora da nosi. I što se tiče toga, znači to je taj neki konstruktivni moment koji je spojan, da kažem, i oslobođen i pogled da, ovde ključno je, da kažem, možda se najviše vodio vidikom, da oslobodim vidik, da oslobodim da dok prođete ovim mostom da možete gledati slobodno s leve i s desne strane i da jednostavno vam ništa ne smeta vašem pogledu. I ovo rešenje kombinuje isto i to neko mogućnost izbora kretanja i sedenja da provođenja određenog vremena na mostu, to jest možete sednete 50-15 minuta da služi i za boravak, gde opet ovde, da kažem, recimo ova rupa ovde, mislim, ja već znam, vi možete mi verujete ili ne morate, ali ona je onako, da kažem, već formira jedan akustični prostor gde će šum vode, pošto smo mi ovde na 600 metara nadmorske visine, naše reke dalje imaju tu brzinu, to je konstantan šum, ovde dok sedite, ova ovde rupa će već da amplifikuje sigurno zvuk u reke, to je daće jedan zvučni efekt 100%. Ovde dok sedite ili dok prolazite, jednostavno nešto će se tu desiti. Tako da, što se tiče konačnog kataloga, evo kako to posle izgledalo, ovo je slika iz Arhikeda kao 3D perspektiva, vrlo jednostavno izvađena. Ali onako super je, da kažem, onako ima taj tehnički karakter, a opet može da prikaže fino rešenje. Sad ovo su malo kako bi ovi mostovi izgledali u tim generalno urbanoj sredini. Da kažem, te siluete kako se vide sa strane i uopšte efekt koji daju kad se gledaju sa strane, recimo čak ovde ako bi se ova ploča mogla bi da se uradi tanko, bi se baš fin, još bolji efekt. To su preseci izvađeni iz Arhikeda, ali čisto onako demonstrativno da se vidi šta se dešava. Evo sad vidite konačno rešenje zajedno sa ljudskom dimenzijom.
različiti boje u smislu momenta i učestvovanja tog što dizajnirate u raznim nekim situacijama. Noćne varijante, evo sad ovi drugi mostovi prikazani isto, samo ćemo proći čisto da vidite kako je to izgledalo na kraju. Šta je ponuđeno kao projekat, mislim kao proizvod. Ponuđeno je, sad neka rješenja su ovdje predstavljene čisto šematski i njihovi pogledi sa strana. I to je to u suštini. Nadam se da vam se svide ovaj video i nadam se da će da možda vam koristi. Sve u svemu, ako imate pitanja, javite se, lajkujte, dislajkujte, komentarišite, subscribeujte se i vidimo se neki drugi put.